Za manje od dve nedelje dolazi leto, a dani pred nama donose ne baš tako lepo vreme. Naš sagovornik, meteorolog Goran Mihajlović, upozorava da će do kraja sedmice biti promenljivo, nestabilno, toplo i sparno vreme sa lokalnim pljuskovima, pa čak i gradom. Pojedinim delovima naše opštine, naročito u petak, subotu i nedelju, bit će uslova i za lokalnu pojavu grada. Nešto obilnije padavine za vikend, 30 do 40 mm, a što se tiče temperature, do kraja sedmice bi se ona kretala između 24 i 27 stepeni, samo u petak nešto svežije oko 20 stepeni. Prognoza za narednu nedelju je ipak optimističnija i vedrija. Očekuje nas stabilizacija vremena, porast temperature i znatno manje padavina. Druga polovina juna donosi nam toplo i suvo vreme, a šta je sa letom? Kada govorimo o letu koje je pred nama, možemo reći da nas očekuje toplije leto u odnosu na višegodišnji prosek. Srednja temperatura bi bila i do 3 stepena iznad, dakle srednja maksimalna u julu između 30 i 32 stepena, padavine na području Vojvodine pa i naše opštine negde u granicama proseka, dakle u julu između 50 i 60 mm, dok bi avgust takođe bio topao i sa deficitom padavina negde između 40 do 50 mm, što je svakako ispod višegodišnjih proseka. Kakve nas vremenske prilike ili neprilike očekuju do kraja godine, još je rano da se priča o tome, ali obzirom da u našim krajevima nema mnogo iznenađenja, možemo i sami da naslutimo da li će nam nebo biti naklonjeno.